zbog čega su neki ljudi skloni da stalno kritikuju srpski narod u celini, da ga proglašavaju nesposobnim i da prizivaju strance da upravljaju Srbijom. Takvo mišljenje može se čuti od građana, ali i pojedinih predstavnika elite koji takvo stanovište iznose javno. Da li je to prihvatljivo za emisiju Pitanja i odgovori, govorio je sociolog Slobodan Antonić. Vi ste se rodili u jednom narodu i imate, s jedne strane imate zaštitu i pomoć od vaših sunarodnika. Tome služi država, da vam pomogne, da vas obrazuje, da vas školuje, da vas zdravstveno zaštiti, da vas zaštiti kao individu. Ali imate vi nekih obaveza vada prema svojim sunarodnicima i prema toj državi. Ko smatra da... ko je nezadovoljan svojom kulturom, svojim narodom, svojom državom, po mom mišljenju je pošteno da ode. A ne samo da priča o tome, jao, mi smo najgori narod, ovde ništa ne valja, fuj, naša kultura, ismeva se crkva, ćirilica, kosovski zavet, ništa ne valja. Pa ako ništa ne valja, spakuj se, pa idi. Šta drugo da kažemo? Ovakav stav potekao je od elite, neretko i one političke, i preneo se na narod, nastavlja Antonić. Nedavno sam se vozio sa jednim taksistom koji je kukao kao, jao, kakav smo mi narod, nama treba da dođe Nemac da nam uvede red, mi smo lopovski narod. Ja njemu kažem, pa, jel to znači, majstore, da ste i vi lopov isto? Ako smo mi lopovski narod, ste vi lopov? On je to malo nešto začutao i tako se ta priča i završila. Antonić podvlači da ovo nikako ne znači odsustvo kritike prema kulturi i običajima srpskog naroda. Ja razumem, jeste. Mislim, ja imam mnogo primjedbi i na našu kulturu, i na naš narod, i na našu crkvu. Ja sad kad bi to krenuo da ređem. Ali sa druge strane, ja znam i vrednosti toga. Naravno. Nije sve idealno, nije sve dobro, ali vi ste se rodili u jednom narodu koji ima svoje i vrline i mane, ali te vrline daleko prevazilaze njegove mane. Tu ste se našli gde jeste. Hajde zajedno da probamo da napravimo ovu zemlju dostojnu naših predaka i naših vrednosti. A znate što je problem? Problem je u tome što kad dođe do toga da treba nešto da se uradi, onda svi se boje, gledaju svoj sitni interes, svi se boje da nešto uradi. Ovaj sociolog koji u javnim nastupima, kao i mnogobrojnim tekstovima, ali i knjigama, oštro kritikuje stanje u srpskom društvu i neretko kao krivca za to označava vlast i ostale poluge moći, ističe da bi to trebalo da bude uloga svakog intelektualca. Zašto bi neki profesor univerziteta pisao tekstove u kojima kritikuje, recimo, ne znam, bilo koga? Profesor univerziteta ima svoju platu, ima studente, drži nastavu, ali razumete, profesor univerziteta ima i određenu obavezu prema svom narodu i svoje države. Ja radim na državnom univerzitetu, moja država uzima porez od, kako bih rekao, običnih ljudi da bi meni dala platu. Znači, nije to moje što sam ja dobio to u neko nasljedstvo. Znači, neko je morao da izdvoji sredstva, nekom radniku ili seljaku, onoj prodavačici na kasi. Uzeto je deo plate i dato je meni da ja držim nastavu. Ja moram držim nastavu najbolje što mogu. Ali ja sa druge strane isto vremeno imam i obvezu prema tom narodu da vidim šta je ono što bi bilo dobro da on zna, da bi bolje odlučivao. Jer ta kasirka i taj čovjek će sutra da izađe na izbore i da glasa. Slobodan Antonić je dugogodišnji profesor na Filozofskom fakultetu u Beogradu, gde predaje predmete istorijska sociologija, sociologija izbora, teorija društvene strukture i sistema i teorije moći.